Vi ulazite i ciljem da uzimate, da osvajate prvo mesto. Zaplašite da vas ne zadesi Anderson. Ona je ušla kao heroj nacije, kao žena koju su svi modrili, a izašla prilično okarakterisana kao neko koji je manipulator i je zapravo fejkirao sve ono što je predstavljao. Da. Meni je svojstveno da sam ono što jesam, znači ja ne menjam se u odnosu ni na životne okolnosti, ni na situaciju, ni na zbivanja među prijateljima ljudima. Ne mislim da ću imati nekih problema na taj način, obzirom da ću biti ono što jesam. Moram da kažem da ne ulazim da kažem, širokosmi zlatan zub, u smislu, nisam pretencijozna uopšte, nikad se ne zna, pogotovo meni je ovo prvi put, znači iskustvo nikad ne nemam i ne bih da uđem po gospođa da mi iznesu. A postoji neki strah, kažete, ulazite prvi put, ne znam šta vas čeka, a postoji strah da, pošto važete za jednog favorita, da ćete uništiti tu famu koja se oko vas stvorila? Pa, u principu ne, mislim, ja sam ono cool, skroz sportski, igram da se dobro zezam. Za početak želim da kažem takođe da ima puno učesnika s kojima sam ja stupila u neki nezvanični rat, upravo zbog moje bivše drugarice. Međutim, u ovom trenutku kada budem ušla, ako neki od njih budu učesnici, njima ću da se izvinim, jer to je bilo vezano striktno za Anu, znači krećem od nule, upoznajem ljude, kome bude dirao na drvu će mi služati, ja lako igrati, ko bude ok, družit ćemo se, sezat ćemo se i to je to. Možemo da se osvrnemo na Mensu, i na natpise koji su se pojavili prethodnih dana, govorili su da ste bili malo prisni, intimni, i tamo su ljudi pretili su fotografijama nekim. Pa interesantno, ja sam bio na Adi Bojan i došao sam u Bejko po obzoru da je pevao Mirza Selimović. Videla sam Mensura i prepoznala sam da ja dečko ne poznajem. I kako sam izlazila iz tog plažnog bara, pošto je dnevna varijanta žurke bila, videla sam ga prišla, javila mu se, bukvalno čovjek se nasmio, e vidimo se za ulazak i to je to. Već u jedan noću sam na Instagramu DM dobila poruke, video zapis i da bih potražila novac kako ne bi prodala novinarima naše snimke. Dečko upoznala prvi put, videla prvi put, pozdravili se, to je apsolutno sve. E sad, znate sami kako oni to slikaju iz nekakvih uglova, tako da mislim, meni ne deluje kao da je bilo nešto prisno, bukvalno je bilo ono brat bratu kao za ruke, pozdravili se, vidimo se, sve najbolje i to sve. A ništa nije bilo posle toga, samo ste se pozdravili, ništa nije se pričali. Ja sam bila s drugaricom, ja sam gledala da budemo ilegali, zato što sam iznenađena sama. Mene su prepoznavali u Crnoj Gori na svakom ćošku. I pored kačketa i naočara, mislim, kao mislila sam da ću se tako maskirati. A najpoznatija kuma ste... Je li bilo pozitivnih komentara ili... Ne, uglavnom je bilo pozitivnih, tipa od trafike do, pošto sam išla kolima, policajca crnogorskog koji je rekao, e, kumo, da te upoznam, ja i žena te gledamo, možda selfie. 90% su pozitivni. Da se vratimo na tu priču, Mensur, da li je bilo nešto posle pričane, družene ili samo pozdravljene? Ne. Ste razmenili kontakt nešto? Ne, nismo, apsolutno, samo smo se pozdravili i dogovorili se, mislim, ono kao vidimo se. A on ulazi, da li se plašite da može on otkriti neke stvari o vama, pošto vi sad kažete da ništa nije bilo, samo ste se pozdravili, Mensur ulazi, vi to znate možda. Da li se plašite da može on otkriti nešto drugačije ili suprotno da priča o vama, ono što biste rekli ovdje? Ne, on je rekao da su se upoznali jednokratno. To je to, čak nismo ni popili piće, on je čovjek bio sa svojim društvom, ja sa svojom drugaricom, tako da ništa od da posle. Milena, ali znajući kakav je reality, ja se bojite da može možda nešto da izađe iz vaše prošlosti što ne bi trebalo? Da se bojim, ne bi ulazila. Drugo, ja sam tip žene koja stoji s obe noge iza celog svog života prethodnog. Ono što pretpostavljam da će biti najudarnija tema je kuma i tu priču želim da, ajde da kažem, ako bude moguće, ugasim, zato što je to za mene već davno prošlo vreme. Ponovo bih sve uradila isto, bila sam drugarica do kraja, to što mi je to zamereno. Iako sam od gomile novinara imala pitanja, šta ako ona izađe biti zameri, svrha energija, zaista mogućnost tako, ali upravo to se desilo. Kao što se i desilo da su mene svi sva 4,5 meseca koliko ona bila unutra pitali da li će se ono pomiriti sa Slavnićem. Međutim, niko me nikad nije pitao da li će se pomiriti s Bulićem, ja to nisam podržala iz svojih objektivnih razloga, ja sam žena koja je bila 27 godina u braku i apsolutno ne priznajem nijednu ženu koja je došla kao zamjenica prethodnice. Pa, očekujete njen poziv?
me očekuje. Pa ona je pokazala i do sada, kad je Pink televizija objavila da ja ulazim, dobila sam strašan hejt na Instagramu. Iskreno, nisam očekivala niti podršku, niti sreću da mi poželi kao što sam ja njoj, niti da danas sutra brinu o mojoj deci i majici kao što sam ja brinula o njenima. Međutim, to je njeno, to nije ni važno. Da, nismo imali mogućnost da pričamo sa vama o njoj, zato što ona se pomirila sa Acom. Šta vi mislite o tome? Mnogi kažu da ona izmislila neke priče, a vi pričate suprotno da ona nije izmislila, jeste doživjela to. Šta vi mislite, šta možete sada tačno da nam kažete šta je prava istina? Škako, to ću pravi istinu ostaviti za reality. Zato što znam da bukvalno čitav region čeka šta ja imam da kažem. Ono što mogu da kažem, a što je i ona zaboravila sama, ona je u reality 6 slušala da se obračuna sa Slavnićem. Konačno je dočekala priliku da bude on taj koji je napravio kardinalnu grešku i da eto kao dočeka mogućnost da krene svoj život dalje bez njega, da se reši nasilnika i da zaradi novac koji je on pokockao, jel, jer ona je podstanar. Međutim, desilo se nešto sasvim suprotno i na kraju svega žena je izašla iz reality, jedini krivac sam ja, Slavnici zaboravio. Ona priča da ga je tužila, ja sam sva pisma pročitala, ne mislim da me tuži do duše. I ako tako bude njena stvar, pretila je da će tužiti mene ako ima osnovu za to neko izvoli. Ništa nisam uradila mimo našeg dogovora, čak šta više bila sam mnogo blaga u svim izjavama dešavanja između Zvezdana i nje, zato što nisam Zvezdanu želela da natovarim bilo kakav problem na vrat. Jer Zvezdan Slavnić meni nikad u životu ništa loše nije uradio, nije lično, nije me uvedio, nije posvađao, gospodin nikad nije izašao, Zvezdan apsolutno zna negde da ja sve što sam radila je bilo isključivo borba protiv nasilja, među njima dvoma, da je moja negde zaista iskonska želja bila da ona ostavi, da nastavi svoj život dalje, ali Bože moj, ali više puta sam govorila, režiser gore što uredi, tu već kuma ne može prosto da umiša, tako da... A kako gledate na evo te komentare da ste kontradiktorni? Evo sada na neki način možda i podržavate Zvezdana, imate lepe reči o njemu, onda prethodno 3 meseca ste imali sve najgore reči o njemu i onda se to menja. Evo ovako, ne menja se ništa, to je greška, to se malo izvuče iz konteksta. Znači, ja sam isključivo bilo tu kao borac protiv nasilja, kao zaštitnik svoje drugarice koje nasilje jeste trebala. Znači, ja sam se Slavnićem pomirila, nisam. Bila je Šmizla u pomenu, takođe, ja sam Šmizlu konkretno, evo recimo, upoznala kao Aninu drugaricu. Dobro. Upoznala sam je noć pred izolaciju, od njega su otišla zajedno. Ja ženu nikad pre i nikad posle videla nisam. E kad se Ana okrenula protiv mene, Šmizla je našla se shodno da me pozove, da mi oda neke stvari koje Ana govorila o meni. I te stvari, moram da priznam, su istinite, zato što Šmizla ne bi mogla da zna ni moju intimu da je Ana mi ispričala. Što se Slavnića samo tiče, a opet kažem, ja protiv njega lično kao čovjeka nikad ništa nisam imala. Ja sam bila tu kad je on ulazio u reality, do duše tada niko nije planirao šta će se dogoditi. Ja ga ne podržavam ni u čemu, ja sam samo zahvalna što je on ostao gospodin, dosledan sebi kad je izašao, nije se umešao u ovaj ženski rad. Zvezdan takođe najbolje zna moj odnos Janin, tako da to kao ja sam ga pljuvala, a sada ga podržavam, ne, ja sam ga pljuvala kao zlostavljača, što on jeste, to smo videli i s Anđelom i to sam prognozirala da će biti mesec dana i da će raskinuti, jer ja znam da napoznajem odlično. To se upravo i desilo. Tako da podrške nema, njegovom ocu sam se izvinila, zato što je otac bio, ajde da kažemo, heavy priča, otišao je predaleko sa izjavama, ja sam morala da reagujem. I istini za volju, zaista je bio posljednji čovjek na planeti koji je trebao da pljuje Anu Ćurčić, koja mu je sina gledala sve te godine, a za isti moga Slavnić je znao kakav je Zvezdan privatno. Njemu sam se izvinila jer nije moj manjer, čovjek ima 70 kusur godine, izvinio se on meni za najstrašnije uvrede koje smo izneli, ali Bože moj, mi smo to na kraju realitija shvatili kao, mi smo bili jedna podrška, krvili smo se na krvi nož, samo zbog njih unutra i na kraju krajeva realno. Vi ste kao nepročitana knjiga, očigledno da imate mnogo toga da kažete, a sa druge strane, niko neće vas uštediti, to morate očekivati, pošto Zvezdanov drug ulazi isto za drugu i on je rekao da je spreman da priča neke stvari. Sad, mi ne znamo šta on je spreman da kaže, on je rekao da ima neke informacije o vama, on je pričao sa Zvezdanom,
Šta možemo da očekujemo od tu priču? Pošto nije gotovo, očigledno da nešto neštima tu. Milena, sigurno će biti, samo da se nadovežem, biti komentari da ulaziš preko Anine Grbače, da... Da, da, i to, da, da, kao dva pitanja odgovorim. Pa evo sad dva pitanja. Na prvo pitanje ne znam ko je Zvezdano, drugi dobrodošao u reality, ja se ne plašim nikoga, apsolutno. Ako ima šta da kaže, imam i ja jezik da kažem. A, nisam ja žena koja je pala s banane, ja sam sve samo kontradiktorna nisam, odgovorno stojim iza onog što pričam. Tako da ako ima neke informacije, slobodno nek izvoli. Što se tiče... Da ulaziš preko Anine Grbače. Anine Grbače, pogledaj ovako. Ana je prva osoba koja je to rekla već u Šimanovcu, u 6. ujutru, čujem da si popularnija od mene. Ana kad je ulazila, znala je koga bira, videli ste i sami da tih prijatelja više nema. Ove dve i po drugarice koje su se pojavile, pojavile su u 5 ujutru u Šimanovcima, kada je Ana već ušla u finale sa Alex. Ja ne mislim tako. Ja mislim da su mene mediji zavoleli zato što sam bila korektna prema svim ljudima, zato što sam bila direktno otvorena, zato što sam bila britka na jeziku, da. Zato što nisam fermala nikog za sulušljivu, takva sam inače u životu. Kada branim nekog svog, branim do zadnje kapi krvi, bez obzira da li je u pravu ili nije, nije moje nikome da sudim. I to je u principu to. I za kraj me zanima, evo, možda to da bude poslednje pitanje. Rekla si da ćeš u septembru izneti sve što imaš kada uđeš u reality. Jel se bojiš tužbe Ane Ćurčić? Ja se ne bojim ničega u životu. Ja se bojim zmije. Ovo je možda se da vam kažem da nije u nek svoj reality. Ja se u suštini ničega ne bojim. Ja ne ulazim na ime Ane Ćurčić i ja ne planiram da raskrinkavam Anu Ćurčić, da je to moj osnovni ulazak. Ne. Ja sam dobila ponudu Pink televizije koju samo normalan, nenormalan čovjek ne bi prihvatio. I za mene je ovo jedan ozbiljan challenge. Ja sam eksplozivna i temperamentna po prirodi, bit ću vrlo diskutabilno kako ću ja se nositi sa napadima drugih ljudi, sa uvredama i tako dalje, ali mislim da je ovo za mene jedan izazov, jedna nova proba, jedno poglavlje novo života. A ove što se nje tiče, ona je pretjela, čim je Pink objavio da će ona objaviti ovo i ono, ja sam ju pozvala da to učini sada, kad ja mogu da se odbranim, kad ja mogu nekom svojim da kažem. Međutim, Bože moj, ima dana, kada Bog izlazim poslednja, pa ćemo sledeće godine da se obračunamo. A što se tužbi tiče, ja tužavu babu neću uključivati, neću tužiti nikoga. Smatram da moment kad odlučiš da uđeš u reality program, da si spreman da svoj život staviš na tacnu, kakav god da je. Jesi ti spremna za to? Ja sam spremna, apsolutno. Ja sam spremna, apsolutno. Mislim da će tu jedna velika tema možda biti moj prethodni život, pošto ja nisam, kako Ana kaže za sebe, dama 90. Ja sam devojka koja je bila devojka tih godina. Ja sam živela sa kim sam živela. A međutim, ja tu apsolutno nemam šta da sakrijem, a sve o mom bivšem suprugu, što treba da se zna, je svanulo u svim crnim kronikama srpskim, tako da zaista nemam šta da sakrijem i da slažem. Dobro, spominje se ulazak Ane i Jace Bulića u nekom trenutku. Kako ćeš reagovati ako ovaj jeste? Ma ja ne znam, ja bih preporučila da ne uđe s onim nastupom široko osmi zlatni zub, pa da ne završi kako ne treba. Ukoliko misli da će ući da ispravi krivu drinu, mislim se da je za to kasno. Ja nemam nikakav problem ni što se tiče Ane ni Ace. Da si spremna da im pružiš ruku? Ne, ne, ne pružam ruku ni jednom ni drugom, njoj posebno. Ace prosto što je na toj strani. Znači... Ćao, hoćeš za početak evo da se predstaviš? Ja sam Manuel Marušić, imam 23 godine, dolazim iz Novigrada iz Hrvatske. Kako si došla na ideju da uđeš u reality? Pa eto, neko novo iskustvo, neke prdne zeze i ličemo, šta bude mi. Jesi se sam prijavio? Sam. Moram ti pitam, evo tu si sa Cimerkom koji će biti sa tobom u realityu. Jeste vi zajedno u vezi, šta se dešava tu? Ne, tu smo se nešto upoznali, nismo, ne, slobodan sam. Znači ulaziš slobodan? Ulazim slobodan, da. Jel može nešto se desi evo u realityu da se zaljubiš? Mislim, zaljubit teško, ali ovako... neke igrice i to sigurno. Znači spreman si evo da kažemo seks pred kamerama? Pa vidit ćemo. Ali sigurno može da se desi igrice. Šta podrazumaš po tim igricama? Pa nikad ne znaš ono. Ko je tvoj tip evo devojaka ove što su bile prethodnih sezona? Pa definitivno ovako i mene i to ne bi više ovako tip ženske koje imam više bi bila ono plava ženska. Ali ne mora znači, dok god je zgodna ono.
tako da... A koga bi izdvojio, baš... evo da ti je zapala što se kaže za oko iz prethodnih sezona? Pa nije, da, ono, znaš kako ide preko kamere, to nije, ja sam uspio nešto previše pratiti zbog posla i to, naš, ali ono... Pa evo pomenuo si plavu devojku, pobednicu si sigurno ispratio, Aleksandru Nikolić. Da, mislim, lijepa žena, da. Je li ona onako tvoj tip, što se kaže? Pa, mogu bi biti nešto, da, da. Mislim, ono, moj tip. Jesi ispratio da ulazi Slađa Poršelina? Nisam vidio, nisam. Kako ti ona deluje? Ne znam. Ne znam, vidit ćemo. Maja Marinković? Pa, ne znam, nije baš moj tip. Zbog čega? Zbog njene prošlosti, veza? Pa, definitivno zbog njene osobnosti. Ja bi mogao sam da se družiš barem, da piješ kafu? Da, to naravno, to da. Nikog ono, ne želim, ajmo reći, odvojiti. Ali nekako si rekao, evo, da ta njena prošlost i to sve. Da. Šta misliš, kako će Maja reagovati kada vidi ovaj intervju, a znamo da ulazi? Pa, nema mržnje, mislim ono, sad ima svoje mišljenje. Možda je ona, ono, možda se ja... Možda na kraju završim sa Majom Marinković. Nikad ne znaš. Ne, mislim, ono, znaš, može ispada na drugačija kara, može ono, to su malo drugačija. Jel poznaješ nekog iz realitija? Poznajem bivšeg zadrugara. Koga? Dino Zadrić. U kakvim ste odnosima sad? Evo, ako Dino uđe, pisalo se svašta? Pa, ako uđe Dino, definitivno to će biti osoba s kojom ću ja pisao. Ne želim se odvajati, znaš, ono, kao da zauzijem kao nekako. Pokušali biti ono što više sa svima, ajmo reći. Ali to je osoba koju znaš, ako dolaziš ne i ti ne znaš, ono, ljude znaš neku osobu, sigurno ćeš se, ono, privući na njemu, ajmo reći, da početi, ono. Jel postoji osoba možda sa kojom bi se prvom posvađao? Koja ti djeluje onako da si gledao i da si rekao, Bože, šta je ovo? Ma, mislim da ne. Svako je svoj. Normalno je da kad uđem ovdje, da će mi neko smetati, da ću ja nekom smetati, to je normalno stvar. Znači nisi, na neki način možda i nisi toliko ispratio i dešavanja? Pa i ne baš istina, ako će me ispratiti. Na što me zanima ovaj trougao, to si sigurno ispratio. Ana, Zvezdan, Anđela. Ne. Nisi? Ne. Ovo je aktualni što je bio u ovoj sezoni, poslednjoj, Anđela, Zvezdan, Slavnić, Ana. Ne, iskreno. Kako, jel imaš strah neki pošto je to nisi toliko? Pa, evo, mislim, nemam strah, samo ono, trema, ne znam kako će to izgledat, naš, drugačije ovako, drugačije, kad se ovdje, naš, ono, privika se vani, imaš mobitel, naš, i ono, unutra, ono, prva stvar, bez mobitela, naš, a svi smo sad, ono, postavili ovo vrijeme, mobitel, to je prva stvar, tako da, ono, mala trema i, ono, ne mogu reći mala. Jesi sklon fizičkim kontaktima? Pa ne, iskreno ne. Kad se popije? Isto ne. Više me okrenulo da zajebanci. Ćao. Hoćeš za početak da vam se predstaviš, šta si po zanimanju? Hoću, ja sam Arena Špirić, imam 24 godine i dolazim iz Berleta, to je jedno mesto kod Zrenjanina. Završila sam srednju turističku školu, turističku tehničku struci, međutim, ja već skoro dve godine radim na benzinskoj pumpi, tako da je došlo vreme za neke promene, pa vidjet ćemo kako će se snaći u realitiju. Retka si koja, evo, priznaješ, možda neko to ne bi ni rekao, eto, da je radio na benzinskoj pumpi i sve ostalo. Mene nije sramota, mislim, poštujem posao, u situaciji sam da stvarno moram da radim, da se borim za sebe, tako da... Pa mi se stvarno da je vreme za promjenu, ovo mi se ukazalo kao neka dobra prilika, eto, pa vidjet ćemo. Evo, moram da se pitam u situaciji, jesu tvoji manje imućni ili neka prošlost? Oni žive, jedan je formiran normalan, skroman život, imam dve sestre, tako da mislim da ono što ja želim treba samo sebi da priuštim i da ništa njima ne uskraćujem. Tako da, eto, jedino je to u pitanju, što možda imam možda prevelike apetite, eto, to je. Znači nije neka prošlost i... Ne, jednostavno, sasvim su normalni, podržavaju me, tako da, vidjet ćemo. Znaš šta me zanima, je li ulaziš slobodna ili zauzeta? Ulazi slobodna. Jer postoji mogućnost, evo, da se zaljubiš tamo? Da, li postoji mogućnost, iskreno ne bih... Lepa si djevojka, pa mislim, da, sigurno će momci baciti oko na tebe i to, sve ostalo. Da, ja se slažem, to je sve normalno i prirodno, iskreno, pa i ne bih ulazio što se desi. Ali postoji mogućnost, naravno, ja ne isključujem to, moguće. Jel postoji neko koji je tvoj tip? Koji je moj tip? Pa, moj tip... Sad kad pogledam ovako... Neki bivši zadrugar, evo da nam kažeš. Neki bivši zadrugar. Joj, pa sad
mi ne pada niko na pamet. Neki moj tip, pa prosto da je krupniji od mene, da ima neka zdrava razmišljanja. Tipa mensor. Pa, pratila sam mensorovo učešće, da, pa ja to recimo mensor, da. Jel bi mogla da budeš s njim, evo on ulazi u ovu sezonu. Pa iskreno poznajem ga, ali ako gledamo samo fizički izgled, naravno dečko je privlačan, lep je, sad s tim je na mesto, tako da ako bi to samo gledali onda da. Ali sad opet, ima tu dosta drugih faktora. Ali znamo i kakav je mensur kad se iznervira u ljubavi, jesi ti onako isto živčana? E to je, pa ja sam onako impulsivna, posle mi bude žao. A i on je? A i on je, tako da mislim kad bi je to se spojilo... Biće ludnica. Da, bi to izašlo na dobro, upravo tako. Da, impulsivno se, to mi se ne dopada ovaj, kod mene, ali vidjet ćemo. Intimni odnosi pred kamerama? Nisam za to. Nadam se da se to neće desiti, mislim da je to nešto što ne bi stvarno trebala sebi da dozvolim. Iako koliko sve da je to normalno, 10-15 period, ipak mislim da ne treba to sebi dozvoliti. Nekako deluješ da ćeš za toliko komentarisati, iako pričamo o ljubavi, nekako mlada si, lepa si, sve ostalo i onda ljubav se vezuje, nekako deluješ kao da ćeš biti komentator? Pa, to je negdje i moja namera. Mislim da sam, da sad, ne budem skromna, mislim da prosto sam zanimljiva, dovoljna sama po sebi i imam što da kažem da mi neće trebati po svaku cijelu neku ljubavna veza kako bih opisala u realitiju, što opet ne mora da znači, to je samo moj utisak, vidjet ćemo kad uđem, prvi put sad ulazim, kući se s ovim, tako da vidjet ćemo. Kako ti deluju Maja Marinković i Slađa Poršelina? Super, baš pratim Slađu na Instagramu, ovih dana pogotovo, je onako stalno mi izlazi. Ne znam, ona je meni super, prepuna sam upoznanje, baš mi je ono godina da kažem. I dopada mi se to tako i treba, mislim. Tako da dopadaju mi se ove stvari, da. Hoćeš da mi prokomentarišeš samo za kraj, evo, i onaj trougao iz prethodnih sezona, evo iz prethodne, Ana, Anđela, Zvezda. Iskreno, to mi se jedino ne dopada što je Anđela izvuka debu kraju, okej, Vlada je zagubila se. Mislim da je baš onako podnala veliku žrtvu, a to nije zaslužilo, to može stvarno svako da se desi. Naravno, nisam za to, ali mislim da zaista je tu Zvezda za sve krivi, nije bilo potrebe da se uopće toliko Anđela ljuje, mada opet, ne znam, baš mi je... Niko ne mogu da ovaj Zvezda, mislim, niko ne dopada. Jel nekako gledaš na to da može, evo, tebi da se desi da uđeš u vezu s jednim muškarcem, pa možda da se pojavi drugi, ili da uđe neko od tvojih bivših? Pa to kažem, sve je to moguće, sve je to život, zato mislim da nije za neku ogromnu osudu kako se to tamo predstavilo, tako da moguće, sve je kod mene sve moguće, iskreno. Jel poznaješ nekog od starica drugara? Ne poznam nikog, pratim. Znači, deluješ da ulaziš spremna, tako mi deluješ? Pa možda imaš da takav stav, ne znam, ne poznam nikog, pratim neto neke na Instagramu, lako lično, stvarno nikog ne poznam, ne. Eto, puno sreće ti želimo. Hvala puno. Ćao. Može malo neki kadar onako krupni. Ma super si, super. Super. Samo da znate, nije mi glava kao traktorska guma, radila sam lipolizu, pogledajte na što ličim. Te sam sreće, uvijek kad nešto radim tako onda me snimaju, slikaju. Tako da malo mi je neprijatno, ali možemo da nastavimo. Jel imamo potrebe? Ajde predstavi se, iako možda svi znaju ko si. Možda vidi, neki me znaju za one koji me ne znaju, oni će me tek upoznati sada. Teodora Radojčić, dolazim iz Beograda. Pa ne znam, u meni se svašta pričalo, pisalo, ja ne bi sebe tako karakterisala, ali ajde, mogu da se vratim na to da sam eto bila u nekom drugom realitiju, tako sam se pojavila. Posle toga su eto ispratili neke događaje u mom životu, posljednji, meni ne tako drag, bile su te 3 godine zatvora, koja se završila sada 30. marta. I to bi bilo to. Ti iz zatvora u zatvoren prostor. Ja iz zatvora u zatvor, ali... Tebi to neće biti bar teško? Pa ne, neće mi biti teško, zato što svakako planiram da se organizujem, znam kako to funkcioniše. Ne bih naravno poredila reality sa stvarno pravim zatvorom, jer to realno nema veze. To znam sad kad sam bila, jer sam bila u jednom i drugom formatu. Onako. Za što me zanima, se kaješ za svoju prošlost, evo? Ne kajem se zato što sam naučila i svake svoje greške. Ja osjećam, naučila sam i svake svoje greške, samo mi to još pali da mi ujede i onda bi mi glava bila fantastična. Onda bi mogli da me slikate stvarno do sutra. Kakva legenda. I svake svoje greške sam naučila. Najviše sam naučila iz ove 3 godine koje sam tamo provela. Mislim da sam se razvila maksimalno koliko sam mogla u svakom smislu. Naravno, psihički pogotovo.
zadovoljna sam, ne, da mogu sad da vratim vreme, možda bi čak pristala da ponovim mnogi stvari, ne sve, ali... Znaš kako mi deluješ, kao da ćete se za drugarke plašiti? Mene? Pa nije mi cilj da mi se bilo ko plaši, ali neću dati na sebe, naravno. Tako da, ovaj, ukoliko neko bude pokušao, stvarno morat ću da to sasečem u korenu. Mislim, ne želim uopšte da posle svega toga sad opet trošim svoju energiju pretjerano, neću ulaziti u neke bespotrebne konflikte, ali ću naravno svakom da pokažem dokle sme da ide sa mnom. A šta misliš, ko prema tom senzibilitetu ti neće leći kao osoba u trenutnih šest sezona? Pa sad ću da vam kažem ovako, prema mom senzibilitetu ne mogu da dam taj odgovor, zato što prvo ja ne znam ko sve ulazi. Za ove koje znam, mnogi jer ne poznajem. Znate Požgaj, na primjer. E, pa Požgaj, s Požgajem ću da budem dobro, ja smo bili u drugom realitiju zajedno. Eto, sa njega recimo znam. Kačavenda. E, biću dobro u svakom slučaju sa svakim ko će da trenira unutra, tako da mislim da će ono... Požgaj neće da trenira svakako. Pa da, ali ovaj, bit će sigurno neka ekipa koja će hteti da trenira, tako da mislim da će to biti neka, eto, kažemo, moja ekipa. Evo, ova drugarica koja sada dolazi, to niko nije znao, jer ovo... Ovaj, ja i ona se poznajemo privatno, to je najbolja drugarica mog rođenog brata. Tako da mi je drago da imamo opet nekog svog koga poznajemo od polja i ovaj, eto, to mi je plus. Pisalo se o tvom druženju sa Tamarom Đurić, jel ti ona dala neke savete možda kako da se postaviš u nekim situacijama? Iako ti imaš iskustva i ranije, ali nisi nikad bila u zadruzi. Zadruga je ipak veći reality i ozbiljniji format nego parovi. Da, nije mi dala nikakve savete. Jeste dobra? Pa, nismo nešto posljedno pretrano bliske, ali ne bih se nešto desilo. Pa ne, nije se desilo ništa, jednostavno. Život nas je poveo nju na jednu, mene na drugu stranu. Ona je ipak dobila dete, ozbiljnija i tako dalje. Ja sam u neku svoju ruku, znači levo, ona desno. Znaš šta me zanima, ti nekako evo možda sad hoćeš i da balansiraš. Je li ona prestala s tobom da se druži nakon tvog perioda u zatvoru? Ako neće tebi odgovori, možeš ti meni da postaviš kako god hoćeš pitanje, da ga preformulišeš kako god ti želiš, ja ti ga neću. Ovaj, neću odgovoriti, tako da ja sam rekla šta sam imala, ja i devojka se više ne čujemo, nije se ništa desilo, jednostavno me nastavila levo, ja desno ili obrnuto, i to je to. Da li si sada u vezi ili sa, sam? Ne znam, ne mogu baš da... Ulaziš slobodno, ali... Slobodno ulazim, ali ovaj, nemojte od mene očekivati uvezivanje sa bilo kakvim muškarcem u tom kontekstu. O tome imam najgore mišljenje, pogotovo zbog toga što sam sve to iskusila u prvom realitiju, tako da to mi je na crnoj listi. Ispratila ulazak Maje i evo Poršaline? Ko je Maja? Maja Marinković. I ona ulazi isto? Da. I njena drugarica Slađa Poršelina. Dobro. Kako ti one deluju? Pa prvo nisam ispratila, drugo ne poznajem ih, ne deluju mi još uvijek nikako. Morat ću da kažem da budem ušla kako mi deluju, tako da još je rano. Ne, znaš, ne mogu komentarišati ljude koje ne poznajem. I ja sam o sebi svašta čitala, razumiješ, u novinama i sad bilo bi nezahvalno da kažem ovaj je ovakav ili ona je onakav, a ne poznajem. Da, ti si mnogo temperamentna osoba, da li možemo ova sezona da očekujemo od vas nešto drugačije? Mislite, ovaj dan, smirena. Da nekog istrebijam ili? Ne to, nego to ne, može, ne možete da očekujete, trudit ću se stvarno da ne pravim nikakve ovaj, konflikte fizičkog tipa. Tako da, eto. Znaš ko je pa, to nije vaša kaliber. Kada bi jednu osobu čije ti se učešće ni malo nije dopalo, da ne bi volala da tako prođeš u javnosti, ko bi to bio? Mnogi su navodili Anđelu kao primjer, neki Janu Ćurčić, ne znam, kako ti gledaš na tu situaciju? Pa ne znam, ja ne bi volela ono, da sam Irena Kulić, da sam... Čekaj, idemo dalje. A u žestoku će biti. Ko još? Nisam toliko, ja kažem, obraćala pažnju sad pojedinačno na njihova... Ne znam. Svi ovi koji su imali ovaj, te baš jake slomove psihičke, njih mi je iskreno žao, zato što ono, znaš, verovatno su dovedeni do te granice, znaš, žao mi je tih ljudi, ono, to je baš... Baš strašno, zamislim, ono, to baš ne bi kola mi se desiti, trudit ću se svim silama da mi se to ne desi, jer to je ono, baš jezivo, ono, da ti se čita Balkan i nacije sprda, razumeš, sa tvojim psihičkim i emotivnim slomovima, to mi je onako jezivo. I nisam otkrila ko je možda po tom nekom ukusu muškarac koji bi ti zapao za oko. Ne da budeš u vezi, nego čisto onako da ti je simpatično izgleda. S kim ću se družiti, vjerojatno ću se družiti, pošto ja inače se bolje slažem sa muškarcima nego sa ženama, družit ću se vjerojatno sa
ljudima koji su sportisti, eto, koji su u tom zdravom fazonu, pozitiva, smeh, naš lagana priča, meni tenzija ne treba, ja dovoljno tenzije sam imam. Tako da, vežat ću od loše energije, energijskog vampira. Ljudi koji su već gledali, čitali da ti ulaziš, vezujete sa carem, mi ne kapiramo zašto, da. Ljudi, vezujete sa carem zbog energije, kakve njegove devojke su malo, pošto car isto ulazi, šta možemo da očekujemo od vas? Gdje su svi ti ljudi koji ulaze? Ja vidim ovdje samo neke ljude koji nigde ne pišu da ulaze. Svi ne dolaze ovdje, men su ulazim, svi ne dolaze ovdje. Eto, on se bavi sportom, recimo. Pa da. Kako ne dolaze ovdje? A ko dolazi ovdje? Čekaj sad, poslovim ja pitanje. Ko dolazi ovdje, a ti što ulaze, a ne dolaze ovdje? Kakva je razlika? Pa dobro, možda oni su došli već pre, mi nismo njih snimili. Vi niste snimili, da. Da, vi niste prvi, ovaj treći put, mislim da. Dobro, šalim se ja malo, ništa, koje je pitanje bilo? Ljudi vas vezuje sa carem. Da, Bože mi sačuje, prvi put u svom životu čujem, mogu još neki da me vežu, stvarno. Ne da kažu da ste, da ste imali aferu i tako dalje, nego vas vide zajedno u zadu. Vas vide zajedno, da. Pa, ne znam šta vam kažem, zauzeti muškarci su za mene tabu. Nije više zauzeti pričala... očigledno, ulazi slobodan i sam. Vidim, Boga mi upućen da se oko ne pa duže prijatno. Pa ne znam šta da kažem, ne vidim sebe ni pored jednog muškarca, ponovit ću to još 1000 puta, nikada ne reci nikada, ali ću dati sve od sebe i to je to, eto. Pitat ćemo te poslije zadruge. Evo čekati mene, nadam se da ću uzmem prvo mjesto. Važiš za favorite, ali imaš neki pritisak? Pritisak, da nekih imam raznorazne pritiske. Znaš kakav sad imam pritisak? Ne, misliš to kao da, kako ću da se plasiram? Da, jer očekujem od tebe ozbiljno. Želim sebe da opterećujem, evo sad ću ti kažem. Ne, želim sebe da opterećujem do te mere uopšte kao da se ja sad, kao kako će mene narod da prihvati, vidi, ja očekujem svašta, razumeš, zato što jednostavno nemoguće da te svi vole. To, trudit ću se da budem to što jesam, jer to je jedina realna slika. Ako me budu voljeli tako kako sam, to znači bit će odlično. Ako ne, opet šta da im kažem, i dalje sam to što jesam. Ne pijem, to mi isto plus, mislim da će to dosta da pomogne u tome da ću da kontrolišem svoje neke, jer obično ljudi kada je alkohol u igri, oni ne mogu da se kontrolišu i tu nastaju problemi, razumeš, posle one čuvene žurke, obično su tu neki ekscesi, ne znam nijem šta se dešava, tako da ja ne pijem i ovako, ne pijem privatno, tako da to mi je to plus, mislim da ću dosta da mogu kontrolisati. Hvala. Hvala. Hvala vama. Super, super. I samo da kažem, ajde, gotovo. Slobodno. E, vama da kažem. Može slobodno. Nisam kao veverica, radila sam Nikolizu, žena mi upropastila, hvala. E, se bojiš da ne prođeš koja na Nikolić? Bože, kako pitanje. Neću proći sigurno, ovi potoci će proći za 2 dana, ali sa ženom ne znam šta se dešava. Tako da, nadam se da neću proći. Ćao, hoćeš za početak da nam se predstaviš ime, prezime, šta si po zanimanju? Ćao svema, zovem se Vivijen, imam 28 godina, završavam pravni fakultet državni u Novom Sadu i bavim se pevanjem, to jest nastupam, imam svoj bend, pišem svoje pesme i autor sa knjige Pred mračnim suncem. Kako si došla na ideju da uđeš u zadrugu? Ja, smešno. Pa bila sam u Hrvatskoj, jednoj emisiji Superstari, tamo sam prošla u Uži krug i vidim da su bile prijave za zadrugu i rekao sam što da ne, da se odpravam. Ja misliš da se nećeš pokajati? Znajući kakva je zadruga, kako sve to izgleda, haosi, svađe... Pa svesna sam ja svega toga, ali znate kako ja se vodim time da generalno u životu je sve nekako namešteno da ti prosto možeš da se nađeš na takvo mesto, ali da ne budeš tu. Pa ali nekako, jel se bojiš možda da nećeš uspjeti da opstaneš? Ako se ne budeš svađala, komentaricala i sve ostalo. U suštini ne razmišljam o tome. Idem u neko neizvestno šta će biti i to je to. Jesi pratila do sad? Pa iskreno onako, nisam nešto. Ko ti je zapao za oko da ti je bio zanimljiv? Zapao? Da. Pa jedino što sam vidjela na internetu da je kad Jana Čurčić ušla i onako je lepo se pokazala, to se meni da kaže dobro, ali nisam. A kako ti onda deluje Milena? Milena. Milenu si vidjela Kačavendu, kumu Aninu, sad je prošla. Pa, iskreno nisam zapazila, ali poznaćemo se.
jel znaš evo neke za drugare, Miljanu? Pa to, čula sam za Miljanu, čula sam neko. Kako ti ona deluje? Miljana, pa iskreno mislim da je simpatična. Jesi li ispratila možda Trogao prošle sezone, baš ta Jana? Znači ti totalno ulaziš neupućena. Tako je, tako mislim da je tako najbolje. Jel ulaziš slobodna? Naravno. Jesi da ljubljive prirode? Pa, ako je muškara džentlmen i ako ima neke karakteristike i ako je mentalno jak, zašto ne? Jel postoji neko ko je tvoj tip da si ispratila? Možda sigurno ni to nemaš zato što nisi toliko gledala, ali generalno ti je neko zapao za oko od muškaraca. Evo, znaš, možda si pratila portale da Mensur ulazi. Pa, eto, možda, Mensur. Mhm. Znači, spremna si na vezu? Naravno. Intimni odnosi pred kamerama? Isto ne podržavam, zato što smatram da žena treba da čuva svoju privatnost. Mhm. Hvala ti puno, eto, puno sreće. Ćao, Teodora, hoćeš za početak da nam se predstaviš? Ime, prezime, šta si po zanimanju? Ja sam Teodora Delić, živim u Beogradu već 3 godine, po zanimanju sam, pa može se reći influencer, ako se bavim modelingom, slikanjem i tako dalje. Jesi spremna? Spremna sam. Znaš šta, sad kad te vidim izgled moram da snimim i da te pitam za početak šta si sve radila na sebi? Na sebi, ako oduzmem ove tetovaže koje su sad ispunjene 15% modela možda, zato što je to, znači, ni droga ni alkohol, koliko volim da pokažem ono što ja ne želim da kažem, želim da pričaju tetovaže po mene. A što se tiče što sam radila, to sam je radila sam grudi na sebi i malo sam dodala do stavu. Čak imam ovdje čemu mi se, ali da šta si pomenula malo pre, što ne čini droga, ako se ne varam? Ne, hoću da kažem da nijedna zavist povezuje kao to to važno. Svaka ima, znači, poentu za sebe. Svaka ima poentu, svaka priča svoju priču i ono kad ja ne želim da pričam, ja puštam da to važno priča. Jesi koristila nekad nešto, evo kad smo kod droge, od opojnih substanci? Ne, nikada drogu ne, alkohol da. I naravno uvod volim da popijem kad je neka lepa situacija, neka žurka ili tako nešto, volim da popijem. Jel ulaziš slobodna ili zauzeta? Ulazim, to su me već pitali, ulazim kao slobodna jer kapiram da treba da se pauzira nešto što nema poentu. Znači ti mene vidiš, ja tebe ne vidim, tako da ja časno van, znači nemam poverenja, teško imam poverenja u Boga, tako da će morati, oni mene vide, ja njih ne vidim, tako da će to morati da bude pauzira. Znači, raskinula si trenutno? Nisam raskinula, može se nazvati pauza. Zaleživamo. A ako partner uđe? Jednu zajednu napravimo. Ako partner uđe, onda su dalje bolje, ali neće, nije tako muškarci koji to... Je li poznat javnosti? Nije poznat javnosti. Jesi bila sa nekim koji je poznat javnosti? Pa ne bih sada nabrajala. Pa evo, reci nam. Bila je mnogo njih koji su mi pisali. Otkri nam nekog. Uf, ne znam, ne mogu da otkrivam, ne bih da otkrivam, ne mogu da zalazim. Najde da sačekamo kad uđem pa ćemo možda pričati nešto. Evo bar jednog, ekskluzivno. Ekskluzivno, nemoj ekskluzivno sad, znači neću da pričam. Pa reći ćeš ti i unutra, evo sa mnom ime otkri, prezime ime. Ne mogu ništa, ne želim da ih kačim odmah zato što nisu oni mene potkačili, tako da čekat ću, ako mene neko potkači, ja imam screenshot, tu je sve. Hoće oni ući unutra? Pa da, neki od njih da. Znači, pisao ti je Mensur? Nije mi Mensur. Nije Mensur. Ali pratimo se na TikToku. Jel bi bila sa Mensurom? To me zanima. Zašto me svi pitaju za Mensura? Mensur jeste fizički moj tip. Pa pratite se na TikToku. Da. Mensur jeste fizički moj tip. Znači, kao što sam uvek rekla, on lepo dečko izgleda i radi na sebi što ja volim. Znači, kad muškarac radi na sebi, a ne ništa. Tako da, fizički jeste moj tip, ali što se tiče njegove psihe, njegove ponašanje, ja ne volim muškarce koji mnogo pričaju o sebi. Pusti dela, pokaži delima, nemoj da pričaš ja sam ovo, ja sam ono, ja sam najjači, idemo. Tako da... Kad sagledaš ovo prethodnih 6 sezona, ko je onako tvoj tip? Prethodnih 6 sezona. Ko je moj tip. Ovo, ja ne znam, meni je teško da ti kažem moj tip, zato što je... Ko ti je onako zapao za oko da ti se svidio? Ja ne mogu sad da se setim, ajde mi neka tip da me podsjeti ko je bio. Pa evo, bio je Mensur, bio je Zvezdan Slavnić.
Dobro, ne znam, nije mi baš moj tip, nije moj, nema izgled fizički koji ja volim, ali možda je ovako zanimljiv kao drug, kako se zove, možda... Jesi gledala taj Trogao, kako ti je delovao? Taj Trogao? Mhm. Ne znam, meni je to sve, Anu ne bih podržala, Zvezdana također ne bih podržala. Ovu Anđelu Ćurčić tek ne bih podržala, zato što ne volim nekako se predstavlja, ono, što ispala je što se tiče morala je, znači, bila je moralna u prvoj sezoni i pokazivala je ono sve najbolje, znači, nemoj ti to, ti čekala je ovu, ono, kako se zove, da je na kraju pokazala sve najgore od sebe, tako da... Jesi bila ti možda evo nekad, jel ti se desilo možda i da nisi znala, pa da si bila u vezi sa oženjenim muškarcem? U nekom krugu? Da. Da sam ja znala, ne. A da nisi? Pa ne znam, nisam saznala. Nije ni ona saznala. Šalim se, tako da ne. Jel se bojiš možda povezivanja, ono, kada te vide i možda zbog izgleda, da si se bavila ovim, da si se bavila najstarijim zanatom i sve? Ja sam uvek, ja uvek kažem, znači, predrasude na mojoj strani ima dosta i jebate ona, znači, kad me pogledaju, misle, ova je ko zna šta, ova, znači, samo da odem do prodavnice, već ima i predrasude na mojoj izgleda, ali mene to ne interesuje, znači, ja u svom okruženju imam osobe koje mene poštuju, podržavaju, Ćao. Eto, hvala ti, puno sreće ti želimo. Hoćeš za početak da nam se predstaviš? Ime, prezime, šta si po zanimanju? Ja sam Nikola Bukili, izlazim iz Crne Gore, iz Podgorice, imam 22 godine. Po zanimanju sam kuvar, ali nisam to nikad radio. Koji je motiv tvog ulaska u elitu? Pa motiv mog ulaska je da pokušavam da napravim ime od sebe i da zaradim, naravno. Znaš što, u početku si se prvo šetao, bežao od nas, a na kraju djeluješ toliko samouvereno da ono, čekamo te zadnji dan napolju. Pa nisam bježao, nego sam gladan malo i to, ne bojim se od nikoga, pa ni od kamere. Tako da... Jel znaš nekog od zadrugara koji će ući? Pa trenutno sam upoznao po nekoga, ne znam da li znaš Mensura možda. Znam, čuo sam, to je naš, moj zemljak, tako da normalno da ga znam. Jeste u dobrim odnosima. Ne poznajemo se, nismo nikad pričali, kontakt nismo. Misliš da ti neće biti konkurencija po izgledu, po reklu? Pa mislim, ako mi lepi niče ne bude uzeo sve žene, da neće biti problema. Jesi bacio oko na neku ženu? Pa, bit će nešto. Koja ti onako djeluje da ide uz tebe? Ne znam ih još imenom da bi sad rekao, ali ima zgodnu djevojaka i... Tipa slađa Porcelina. Ne poznajem te se. Rečeno je da će ući Majina drugarica iz prošle sezone. Ne znam da li si upućen uopšte, družila si se prošle sezone, ne znam koliko si pratio. Nisam, taj jeste baš sam slabo pratio televizor, nisam upalio godinu dana, ako mi vjeruješ tako da... Jel odziš kao zauzeti ili slobodan? Oduzet, brate. Oduzet. Neka... Maja Marinković. Pa šta sa njom? Jel bi bio sa njom? Pominjao si da bi nju dizao iz benča. Kako? Pominjao si da bi nju dizao iz benča. Pa dobro, to u sklopu treninga. Aha, trenirao bi sa Majom. Mora da se trenira, mora. Ako ono želi... Ti si voljan. Ja sam voljan da treniram. A pored treninga? Pored treninga vidjet ćemo. Možda uspijem da ju protiv. Znači, bio bi nije da ne bi bio sa Majom Marinković. A dobro, ne znam sad, vidjet ćemo kako će stvari se izdešavaju. Seks pred kamerama? Pa mislim, kamera neće zanimati posle određenog perioda. Nećeš primjećivati više. Mislim da ih neće primjećivati zato što ipak mi imamo testosteron hormon, on radi non stop, tako da mislim da se neće suzdržati. Znači, praviš lodnicu kad uđeš? Pa vidjet ćemo, očekujem sve najbolje. Možda će mi treba dan, dva da se naviknemo posle toga. A šta ako te reality bude pojeo i sve ovo što pričaš bude palo u vodu? Kako misliš da me pojede reality? Pa da te zveri tamo... Ovolikog čoveka. Ukrote, tebe pa, toliko da ukrote. Pa brat, ima sam ja mnogo većih zadataka nego da uđem u zadrugu sa nekim ljudima. Tako da ne znači može me niko pojest. To je to. Jel može nešto, jel se bojiš da će možda nešto isplivati iz tvoje prošlosti? Ne bojim se, da se boji ne bi ušao već. Tako da sve sam se... Ali ima nešto što može da ispliva? Pa, što se mene tiče i da ispliva, može biti laž, može biti istina, za mene će biti laž ako mi ne odgovara, tako da nek ispliva što će. Dolaziš iz Crne Gore, poznaš Mensura? Poznajem samo preko zadruge i
društvenih mreža. Hoćeš se družiti s njim unutra? Pa nadam se da ćemo da se družimo lijepo i da treniramo zajedno, pošto mi se čini da je momak na mjestu. Jesi ti ovako svadljiva osoba ili pitoma? Pa ne dajem na sebe, ne volim da se svađam, ali svjestan sam da je ovo zadruga, da svi oni mogu da iznesu što god će u facu, znam da to na ulicu tako ne bi bilo, tako da mislim da neće da uopšte dotiču njihova priča. Uzvratit ću isto mjero. Jesi konfliktan? Pa kad neko krene na mene, jesam, ali opet kažem, neću smatrati toliko ozbiljno jer ipak to zadruga ne ulica. Znam da to samo može da prođe u realitu. Koja je tvoja taktika da dođeš do finala? Pa za početak bit ću zadovoljan da budem na neko fino mjesto, ne mora to biti finale, nema neku specijalnu taktiku, vidjet ćemo. Uću, nadam se da će se dobro pokazati, to je to. Dosta njih ulazi zauzetih devojaka, udatih i to. Kako gledaš na to? Jel bi bio nekad sa devojkom koja je udata? Pa bio bi, mi smeta, meni to ništa. To znači, zasigurna trojka? Pa mogu vidjeti da je ona pravi, pa neka čuva taj treći taman da ga hrani. Meni još bolje, vrati. Spominju si Maju Marinković. Kako? Maju Marinković, da je ona tip devojke koja se tebe toliko dopada. Pa nisam ja to rekao, nego se oni meni nakačili. Da bi ja možda moga njoj dopast, pa vidjet ćemo. Da se ona tebi dopada? Pa ako fizički je zgodna djevojka, ali ako baš bude neko odbojno ponašanje, onda nema što tražim sa nekim ko mi baš ne odgovara. Nema veze što je reality u pitanju, ne želim da mi neko pije krv. Ako te Maja fizički napadne, znamo da ona voli muškarce da bije. Nemam lisice, ali imam jake ruke, mislim da me neće moći ni ugrbati ni udariti. Evo, kad bi morao da biraš Aleksandra Nikolić ili Maja, šta bi rekao? Pa, može obi. Biće dva Majina bivša dečka unutra, bi ti to smetalo? Zašto bi mi to smetalo? Tu je i sadašnji. Ne bi mi to smetalo uopšte, mogu ja da budem treći. Super, hvala ti. Da, rešili smo to, mada je bilo burno rešavanje, ali, mislim, šta ću sad ako me pita neko, sad trebam da kažem, izvini, ne sam da pričam, ja nisam taj lik. Dobro, zavisi ko pita i s kojom namerom pita, tako? To jesi, to sam. Tako da, znaš da postoje oni koji namerno žele da provociraju. Ne se plašite prvo toga da će neke devojke namerno da idu na to da vas isprovociraju, da možda priđu tebi, da nešto pokušaju s obzirom da ste sveže i znaju da je to jedino što može da vas iznervira. Dobro, znaš, ne plašimo se ni ja, ni Anita, nego se ja se više plašim toga da u tom trenutku ja, da neko ne bude, na primjer, bezobrazan prema Niti, svi znate da mi je to slaba tačka za prijatelja, kamoli za devojku, ja samo plašim sebe. Evo, baš sam pričala sa njom zašto sam bila onako prošle godine i ružno sam se ponašala prema njoj, ne prema svakoj devojci. Prosto sam imala cilj, više mi muka da budem replači pička, da kmečem, da jure, muka mi više od tog epiteta koje zaista ne zaslužuje. Ja ovakva, ja onakva, a kad se meni šapuće priča, onda su svi dobri. I dobri ljudi. A ja na kraju ispadnem, razumeš, mutava, ovakva, onakva, jer čutim. I onda sam nekako gledala da se okrenem, iako Anita to naravno nije zaslužila ni tada, i to mi je najviše krivo, ali upravo iz tog razloga, jer ja sam znala posljednjih mjesec dana ko se vežem, da ja neću strpeti da neko dođe, e, ti si radila to, a ti si ovo, znaš, vraćam. A to si prevazišla valjda sada i nema. Sad jesam, mislim, gledaj, evo ja da ti kažem nešto, nisam od onih likova koji kažu kada ustav za posljednje, znaš, kao ja ne mogu da prevaziđem to u glavi, ali sam s njom. Apsolutno ne, ja i ona imamo naš život, započeli smo se, nijednom se nisam osvrnila na prošlost, niti imam potrebe, nik me to dotiče, nik me A i verovatno ste razgovarala o svemu i ona ti je sve rekla, prema tome načisto ste s tim. Mi toliko imamo planova za budućnost i toliko smo već, kako ti kažem, sigurni u to da ne razmišljamo šta je bilo u prošlosti. Tako je, tako je. Dođe do svađe, gledat ćete Anitu, znači ne, ono, u full izdanju. Leteće kosa i ostalo, ne. Da. Dobro, ti mi deluješ sada dosta smireno. Navikli smo da bila si nervoznija i ti u prethodnoj, odnosno sezoni iza nas. Šta te smirilo? Jel ona uspela negdje da utiče na tebe svojom energijom da se ti možda, da budeš sigurnija, smirenija? Ponašanje mi nije bilo kako treba prošle godine, da sam ušla sa nekim ciljem, da sam izašla bez njega, da ove godine trebam to da ostvarim, tako da neću dozvoliti da
Mm-hmm. Da budeš u situaciju. Da. Koji je to cilj? Evo. A, doznam novac. Dobar novac. I meni svake godine. Da. Znači, čime ćete se baviti? Evo, pretpostavljam, ona znam da kupuje stanove i da već ne znam koji po redu ima. Je li možda to neki plan za neki biznis da negde krenete sa tim stanovima? Da, ćemo se preseliti u veći izbog Alekseja. Kao što znate, mislim, evo, ovom priliku želim da demantujem, ne ulazim trudno u zadrugu. Nema dalje, ne ulazim trudna, ali je to sigurno plan. Ja se ne šalim sa tim stvarima, niti izjavljam, pošto sam se šalila za svadbu, za takve stvari. Jako mi nije dosta ljudi vjerovalo, odlučili smo se na taj korak, evo juče smo baš imali razgovor da vidimo gdje ćemo i kako će to biti, za tu oplodnju, eto to znate, svako pobajaramo veći stan da uzmemo, Anita da počne nešto da raducka, ali ovom potom kad izađemo prvo mi da uzmemo parice i da se iskontrolišemo tamo, ali ne sumnjam to kad kažu, sve mislite da li ćete izaći, bože svašta, pa ne ulazim sigurno da bi izašlo razvoje. Tako je, tako ne znam što ljudi pitaju, znaš ono, kao pa ne znam, vidjet ću, naravno da izlazimo zajedno i kao ono što najbolje pobednice. Tako je, tako je. A zašto mene zanima, evo sad interesantna tema kad si rekla ta banka sperme i da ideš na oplodnju, kako to izgleda? Odeš tamo pa nađeš sliku od tog muškarca pa vidiš ko je donator ili dolaziš sa donorom već? Mi smo se raspitivali, smo se baš, imam, dosta mi se ljudi posle Amidži Show javilo, dosta žena koje imaju iskustva sa tim, neki kažu da imaju dobra klinika kod nas, ovdje da su naši doktori jako dobri, da nemam potrebe da idem u inostranstvo, neki mi preporučuju Solun, neki Prag, u svakom slučaju ja ću onako u zadruzi, evo sad, mislim, to mi je plan, dogovorila sam se sa Anitom, onako, pošto inače tamo i treniram i to, vodit ću računa, neću piti ove godine, onako da se iščistim, da spremim organizam, da iskoristim to tamo vreme, da se totalno onako i neke vitamine, da uspim sve da se pripremim za to. Onako, da, verovatno sam se, baš sam se raspitala što se tiče toga. I šta je bitno da taj neko bude nosilac, da bude otac svog deteta? Ajde da krenemo od početka. Pa ozbiljno, pa kako? Pa čekaj, kad već može da bira, kada si naravno imaš normalnog partnera, to se desi spontano i napraviš bebu s nekim koga možda ni ne želiš. Ali ti sada možeš da biraš te neke genetske predispozicije i sve ostalo. Ja kažem, to što je dosta, mislim, neću da uzimam sad i neke primere koje svi znate ovako mogu kad ja sam da kažem. Postoje ljudi, devojke koje su uzimali recimo od bliskih ljudi. Tak, to me zanima. Ne želim. Sutra da ne bude nešto, baš smo Anita i ja juče pričale o tome, da ne bude ovako, onako. Mislim da negde trebamo negde da uzmem koje neko najsrodniji nama, gde su nam geni, kako da ti kažem, mentalitet jako bliski, tako da razmišljam najviše mi nekako Solun Grčka tamo. Neće biti neko Crnče možda. Pa mi smo htjeli vamo kad smo išli, to smo prvo pitali da li možemo. Pitali smo Alekseja, Aleksej kaže da bi voleo devojčicu. Aha, lepo, super, tako super. Tako da, odlično, pričamo odlično, o tome često i razmišljamo. Znači ti ulaziš u zadrugu da se pročistiš, da se spremiš za materinstvo. Da. Odlično. I onako, iskoristit ću ove godine iskustva, i ovaj kardiolog mi je rekao, i sad kad sam pričala, pošto imam taj problem vuče već godinama, mislim da je najbolji lek da progutam knedlu i da se ne osjećam u tom trenutku kao P, nego kao pobednik, kao P, ali kao pobednik. To mi je najbolji lek bio i prošle godine, eto, gledala sam da smanjim taj stres, a sa Anitom te svađice, pa mislim svaki dan, mislim to, mi generalno problem nemamo, to svađa oko jastuka, što grlim jastuk, evo sam mi dala Alekseju jastuk, da ne bi bilo da ja grlim tu solu, to nam je, tako neke gluposti imamo. Dobro, to su sitnice, sitne čarke, to čini odnos. 8:09, da, juče moram slušati ovo, evo juče, na primjer, svađa. Mislim, nije svađa, nego rasprava. Ja kažem, evo me sa Cinotom, sedim moje najbolje u Garobre, ako sedim u Beton Hali, a u Kadi Striktu na Dorčulu, treba da imamo, radimo nokte. Mislim, ona da radi nokte, ja i Aleksa kao pedike. Ja kažem, neću se vraćam za Mirjevo, ajde naći ćemo se ispred, što je logično, na 5 minuta. Ne. Dođi do Mirjeva, rekla si da ćeš doći u Mirjevo. Ne, neću da dođem, u Mirjevo dođe ti, neću sad idem, hoćeš da ideš, eto, tako ti to. Da, i na kraju... I na čije na kraju izađe? Pa nje, čije će. Pa jasno. Matora, ali jedini način, evo, da postaneš majka da bi odmorila od zadruge? Pa svakako da ću se tome posvetiti, da će mi to biti, mislim, ja to ne gledam, ja ne znam kako ljudi može smatrati da je meni to uvreda, stvarno hoće za crnim stolom da mi kažu ti nemaš život, ti si 7 godina tamo, evo ja da ti kažem, mojih 2 mjeseca napad, ako oni prožive, izdrže za godinu dana, a evo ja stavljam moja 2 mjeseca i svaki dan da gledamo njihovih od pojedinih, ne kažem svih, učesnika, tako da meni ništa ne fali u životu, ispunjena sam, srećna sam, uvek odem da ispunim taj cilj i uvek ga ispunim za razliku od drugih ljudi, da li je to neka sujeta, neka ljubomora, hvala Bogu para, imam uvek od 23. godine, samo kaplje,
I uvek, i uvek lep uvek život. Ima i uvek gala, tako da ne znam u čemu je problem, da ulazim, to je moj posao, odabrana sam time da se bavim, samo što imam sreće da živim život i da budem ono što jesam. Eto, u mom poslu, tako da, to je to, ulazim zato što me svake godine pozovu, ne zato što se sama pozivam i odazivam se dok god budem imala snage, a naravno kad bude dete došlo, naravno da neću ići nigde, nego da ću biti sa detetom svojim, napravit ću jednu ozbiljniju pauzu i to je to. Mhm, mhm. Kako čuvate dete dok ste našli? Da. To nam teško pada najviše zbog bakice, ali evo sad i sa nama, kući je, čeka nas da dođemo. Anita, tebe ne možemo da ne pitamo ono što je obeležilo možda neki mesec dana iza nas je tvoj odnos sa ocem. Je se tu desilo nešto? Je li došlo do susreta, je li došlo do razgovora ili je on ostao samo na onome što je rekao u emisiji? Pa nije ostao samo na tome, vidim da po komentarima na YouTube još uvijek piše, ali da je mene zvao, nije me zvao, nije treba da me zove, svašta. Ostao je na tome što se mene tiče i ne želim da ide dalje. Da, je ti to malo... Je to neki teret, što je to tako nerazjašnjeno, što je to takav odnos? Ne osjećaš teret u smislu da... Ne osjećam, ja hodio meni otac da bi imala neki teret. Da će možda napraviti neki korak koji se tebi ne dopada, ipak su braća napolju, mama... Pa ne znam kakav korak može... Pa ne, u smislu da nešto možda pokuša, ne znam. Pokušao i tu noć, pa ništa nije uspio, upravo samo to. Sebe izblamirao i degradirao. Ništa ne može on, kao i do sada za ovoliko godina, ništa nije uradio, tako da ću sam. Svakako je ružan osjećaj kada doživiš da otac želi da te ponizi u emisiju. Pa jeste, zato i pitam sve to. Onaj poziv da kao ti ćeš javno nekog, mislim, koliko su puta pre moji roditelji bili ljuti na mene, svašta im padalo na pamet, evo zna Anita i sve. Znaš, ja sam pokušala ljudima da objasnim zbog čega se ona tako osjećala, zato sam i došla u emisiju, ja se čula sa njim. Mislim, posle mi je, na kraju mi je razgovora rekao, kao, shvatio sam da sam pogrešio, mislim, sad se shvatio. Kao, neko mu je rekao iz Grčke da se javi, kao, neki poziv, mislim, baš da je neko zvao iz Grčke da tebi kaže da se javiš, mislim. Samo je sebi izblamirao i degradirao i baš... Dobro, ali to ima sreće da si ti, da si ti u svemu tome uz nju, jer kako bilo bi možda drugačije da nisi imala podršku? Pa da, da mi nije... Mnogo teže, verovatno. Ne znam da ostalo do kraja emisije. Pa upravo to, da. Baš mi je bilo loše. Ali te kako te i narod podržao u komentarima tog videa i sve ostalo, baš ste svi podržali? Pa baš pa uglavnom, možda ima 2-3% da su njega podržali, da su isto na moje strane, logično, mislim, počinjemo verovati posle 17 godina da se javi, da kaže tako nešto, glupost, mada i da su na njegove strane ne dotiče. Šta je sa tom bakom, je se javila ona, nakon onih stvari koje si iznala? Pa gde smete se javiti? To nam je bilo naj... Pa da jače. Nastavim da pričam. Ne. Dobro. Nije bio što je nego, ja ono je rekla, nemoj molite, ja blokirala sve. Jovana rekla. Da. Ali nemoj molite od mene da strahuješ stvarno. Ne znam kojem, ja sam baš malo pričala, ja se ne plašim, ja nisam ljubila. Nije, zbog toga, ja nisam uopšte mnogo opredeljenja. Nisam ja ni znala kako ću ulaziš u sad, nego sam ja provokala. Sad sam mi rekla, ja kažem pokolo se, ne znam čemu se rekla. Mi smo samo hteli da smirimo situaciju i da razjasnim tako da bi se lepo družili. Pa mene sve, jasno, ja verujem Jovani, tako da, ali blokirala sam sve devojke. Pa ne, ja nemam problem s tim, nego oni su mi rekli, ako kao blokirala te ovo, ono, ako sam se rukovala s devojkom, ono sam ne znam čemu se radi. Ne, ne, nije to zato što li su sad, to je kada prenaš sam saznala da uzeš, ne bila li šta teo, pa rekla sam sve ću da vidite dok ćemo sam zato što, pa to Mato rekriva, eto, vidiš. Ne, ne, ništa protiv nje, nego da uđete sa dobrom energijom. Isak je se nisam ljubila i neću da ide ta priča i to je to. Eto, ovako ne smeta mi blok. Odlično. Prvo, da mi se predstaviš. David Romano, zvani Čuburac. Šta si po zanimanju? Arhitekta. Jel ulaziš slobodan ili zauzet? No comment. Zašto? Zato što ostavljam to za zadrugu. Desit će se nešto fenomenalno tamo, tako da. Što je ulazi, čekaj, ulaziš sa ženom, devojkom. Ne mogu se o tome da pričam ništa, status je non-knowing. Znači, devojka koja je sa tobom je šta? Podrška. Samo podrška? Podrška, drugarica, podrška. Isključivo podrška? Isključivo podrška. Čekaj, pa koja će onda to devojka ući sa tobom? Vidjet ćemo. Je li nam poznata? Najverovatnije je. Znači pripremaš spektakl, spektakularni Absolutno, ulazak. Tako. Kako si došla na ideju da uđeš u zadnju? Pozvan sam. Pozvan sam. Je li ćeš biti komentator? Naravno, vidiš da pričam 200 na sat, tako da nemaš problema. Ti ćeš biti komentator, imaćeš i vezu koliko vidim, sve biće živo. Biće svašta, biće show, biće show, biće kaos. Znaš što me zanima, seks pred kamerama? Diskretan. Mogući. Kakav si kad popiješ? Fenomenalno. Volim da se zezam, muzika, opušta me, društvo i tako. Onda zaboravim sve.
Koja je prva, evo, za drugar ili za drugarka koga ćeš onako opleti? Sa komentarima i sve ostalo. Pa ja mislim da ćemo ja i Ana da imamo veliki problem oko Zvezdana i tog statusa da je on nasilnik i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da ti, to se ti nije. Ti Ana ili ti Milena? Ja i Milena, izvini. Milena. Izvini, Milena... Kačevenda. Ana će da uđe najverovatnije, to sam čuo. Tako da vidjet ćemo. Znači, bit ćeš protiv njih. Za, na kojoj si ti strani? Ja sam na Zvezdanovoj strani. E, se družiš sa Zvezdanom? Da, družim se sa Zvezdanom. I kakav je vaš odnos? Zvezdan kako je to izgleda? Drug, ja ga znam još od malena, kad smo bili klinci. Mi smo odrasli na Čuburi, na Vračaru, svi. Mislim, tamo smo se najviše vrteli, kod Difa, ne znam, ti si mlad, tako da ne znaš. I mi smo drugari, navijamo za isti tim, imamo iste prijatelje, dosta nas povezuje ovaj grad, obožavamo ovaj grad, volimo ga. I tako. Čekaj, znači, znaš sve informacije što se tiče Zvezdana i Jane? Tako je sve. Evo ćeš da nam otkriješ bar jednu. Šta je to Ana slagala, kako ti kažeš? Ana je slagala dosta stvari jer je ego udario što se tiče Anđele. To je to za sada. Ali ćemo kasnije da pričamo o malim detaljima. A svi su vidjeli koliko je vani bilo teško unutra? Show. Show. Show must go on. Kad jedan čovjek reši da dođe da okalja nekoga na takav način, on mora da izdrži do kraja taj show. Ali u zadnjoj emisiji kod Ane, kad je bacila vodu kod voditeljku što je polila po nogama, tu je već pukao film. Znači, već pucaju konci oko nje da ne može da izdrži taj pritisak laži. Dobro, ona je rekla da to nije namerno uradila. A, slušaj, ja mogu sad da pređem preko ulice i kažem, joj, izbunio sam se. Znaš, a u stvari sam hteo da pređem na onu stranu. Čekaj, ti deluješ kao da ćeš bolje braniti Zvezdana nego što je on uspeo sebe samog da odbrani tamo. Bukvalno. Bukvalno. Možda jer si pričljiviji si od... Ne, pričljiviji, nego sam ja jednostavno završio fakultet u Engleskoj, pričam 8 jezika, prošao sam skoro ceo svet, izrađen sam čovjek, nemam šta da izgubim i kogod se bude sa mnom svađao, neka ide na to da mogu do 100.000 kaznu da platim, nije problem. Bićeš znači u taboru u Milene? Biću u taboru, vidjet ćemo. Znači, ako uđe Zvezdan? Uđe Zvezdan, bit će još bolje. Ja jedva čekam da on uđe, iskreno. Ili bi ga podržao kad bi ja to poželao da se zaljubi? Kako da ne, pa naravno bi ga podržao. Naravno, drug čovječe. Jel pratiš njegov TikTok? Naravno, pratim njegov TikTok, družim se s njim i tako dalje i sve ostalo. Osim Ane da. I Milene, to koga bi još napao? Ko ti onako deluje pa katastrofa? Mislim, ja bi s njima komunicirao, ja da napadam ne idem tamo nikog. Ja želim da zadruga prođe bez nasilja, kompletno, da. Zato sam i tamo. Inače, ne bi ulazio, da vam kažem iskreno. Ako ove godine krene neko nasilje, onda sam ja prvi koji će aplicirati da to stane. Jer nasilje ne podržavam, u nikakvom smislu. Ni žena preko muškarca, ni muškarac protiv žene. Ali što se tiče diskusija i lepih govora i tako dalje, tu ćemo onda da, naravno, da komentarišemo sve za drugare. Nema posebne ljude koje bi ja sad izvukao iz te grupe. Kako ćeš komentarisati Miljanu Kulić? Miljanu Kulić mi je tako simpatična da ja Miljanu u stvari sam podržao malo i na TikToku. Ja sam inače gifter broj 1 na TikToku. Ne igram neke mečeve, malo sam nešto igrao mečeve, ali to meni ne ide. Jer ja ne mogu da ljudima uzimam novac. To rade neki profesionalci, profesionalni TikTokeri i ja nisam. Ali volim da giftam. Miljana mi je mnogo simpatična, moram da kažem, iskreno, meni je ona tako simpatična jer je ona jedna, pazi, nije naivna, znaš, nećemo o tome da pričamo, naivna nije, ali je simpatična, znaš, simpatična. Znaš šta me zanima, evo kad pomeneš TikTok, gifter broj 1, Dalila. Dalila, evo imali smo prošli put komentare, pa evo i tvoje podrške, da je Dalila škrtica. Jeste, jeste. Ja sam je jednu noć namerno gifto nekih, ne znam, 45.000 ili 50.000 coinca, što je skoro... Koliko je to kad se pretvori u evre? Pa to je dosta, to je skoro 2.500 eura. Uh-huh. I ja i Zvezdan smo jednu noć tako otkinuli. Zvezdan uz do duše više nego ja, ali moram da kažem da ona neće nikom ništa da vrati nazad. To budite sigurni. To je njoj ekstra Kićanović, što kaže naš brat Kristijan Glubović. Tako da ljudi, pauzu s giftovi. Hvala ti puno, puno sreće ti želimo. Četak da se predstaviš, ime, prezime, šta si po zanimanju? Ja sam Sami Ramović, dolazam iz Podgorice,
diplomirani sam menadžer u ekonomiji, inače bavim se muzikom, pjevam, pišem, sve, gdje sam je. Jesi bio u nekom takmičenju do sad? Bio sam u X Factoru, 2013. I bio sam na festivalu, koji sam festivalu slučaja Skala 2015. i 2015. I 2015. je radio tekstu muziku Sergej Četković. Uglavnom, kod X Factoru 2013. sam upoznao Kiki Alessandrića. Poslije smo počeli se družno, postali smo jako dobri prijatelji, radili smo zajedno na te pjesme. Ja sam pisao tekstu muziku, radio aranžma. Radio se u mojom spotu koji radi Haja Dubica, da kažem, najzapaženija ova pjesma i najviše ljudi zna. Znaš što me zanima, evo sada si pomenuo, to su, mislim, velike zvezde kod nas, evo, kako će oni reagovati kada vide da ulaziš u reality? Pa dobro, Sergej mi sam rekao, Kiki zna, negdje većina ljudi kao vam poznaje smatra da ja nisam za reality tog tipa i mislim da se pribavaju da neću moći da se uklopim. Ali vidjet ćemo, ja vjerujem u sebe, nemam neku specijalnu taktiku, bit ću to što jesam. Volim. Šta ti je Kiki rekao, to me interesa. Gdje seš ti tamo? Uglavnom, rekao sam koji je razlog, jednostavno ne vide me ljudi tamo i negdje u većini slučajeva da kažem, razmišljaju da mogu neke negativne stvari da se dešavaju, tipa da neko ih provocira, ali... Ja misliš da ćeš uspjeti da ih demantuješ, da eto, ne budeš diskvalifikovan, što se kaže? Jedino mogu sam sebe da iznenam. Ako budem ono stresava, vrućine mogu biti, znam kakav sam. Nisam neko koji je temperamenta, neko ko voli da se svađa, ko rijeđa ljude. Klonim se takvih stvari i u životu svakodnevno trudim se da nađem pozitivu i da pružim pozitivu. Jel ulaziš slobodan ili zauzet? Ulazim, tehnički sam u braku, ali razvodim se, ne živimo zajedno neko vrijeme i da kažem, tehnički sam zauzet. Ali si slobodan? Jel postoji mogućnost, evo, da se zaljubiš, da ti se svidi neka devojka tamo? Pa znaš kako, nikad ne znamo šta nam nosi dan, šta nam nosi noć. Naravno da postoji mogućnost, ne znaš šta će se desiti u kraju, ali mogu da se, kažem, sretne nekoga, pa kad se ne se zaljubi. Vidjet ćemo šta će biti. Ne znam, ni ko su učestnici ovdje se vidio, nekoj cilj. Ali uglavnom, vidjet ćemo, ne mogu sad da imamo te priče na to. A kada vidiš tipove devojaka, evo, koji su bili do sad, je postoji neka koja je tvoj tip? A iskreno da kažem, nisam mnogo ni pratio, inače ne radim to ovdje. Čak mislim da to je neka ideja prednost. U tome što ne znam... Dobro, sigurno ti je izlazila na društvenim mrežama. Ja sam ono da se nešto neki spektakl napravi, pa bombarduju svi sa tim, ali ne znam, nisam, pratim, mislim da je to čak i moja prednost, ja nemam predrasude prema ljudima, kao mnogi ljudi koji su pomno pratili pa kažu on je ovakav, bio on je onako. Pitao sam da li mi se sviđa ti djevojaka koji ulazi, pa ne znam, nisam sad on, kažem, nisam mnogo pratio, pa nisam i zapazio neko ono koja sam sad posebno oduševio što se tiče, da kažem, mog tipa. A intimni odnosi pred kamerama? Pa to mislim da mi se ne može desiti, nekako to mi zvonava da kažem kućno vaspitanje, baš zbog pomislim samo na te ljude koji to mogu da gledaju, uglavnom su
izdržavat ću se od toga. Ćao, evo za početak da nam se predstaviš. Ime, prezime, šta si po zanimanju? Dragana Sretenović, inače se ima sa TikToka zvajem kao Lady D. Kuvar, porod kuvar, sa bavim se i TikTokom. Kako si došla na evo, odluku da uđeš u reality? Pa, iskreno da vam kažem, kontaktirala sam jednu devojku koja je bila u zadruzi, da sam preko nje sam. To je koja devojka? To ne bih rekla. Otkri nam. Evo, znaš što me zanima, TikTokerka si, jel znaš Dalilu? Znam. Kakvim se odnosima? Ovdje svi koji su došli rekli su negotivimo Dalilu, posebno koje sa TikToka. Dalila je škrtica, šalje moje giftove, ona ne uzvraća i sve ostalo. Pa ne bih rekla da ne uzvraća, mislim da uzvraća jer znamo koje na TikToku svakako tim levelima može da zaključi da uzvraća giftove, ali ja sa njim nisam. Zvezdan Slavnić? Kako? Zvezdan Slavnić i on je na TikToku. Nemam kontakt nikakav, nisam, tamo su mečevi na tom TikToku, ja nisam imala prilike da igram. Kako ti deluje on? Evo, ta cijela situacija Zvezda, Nana, Anđela. Iskreno, nije mi se dopalo ponašanje u zadruzi. Generalno ta situacija? Generalno, nemam lepo mišljenje. Ko ti je tu onako delovao možda i kao najbolji? Ili postoji takva osoba? Pa, što se tiče zadruge, možda Kija. Kija. Znaš što me zanima, ulaziš li slobodna ili zauzeta? Slobodna. Jel postoji mogućnost da uđeš u vezu? Svi su rekli ne postoji mogućnost da mi se desi odnos u zadruzi, ne postoji da uđem u vezu, tako da ja neću reći za ništa ne postoji mogućnost. Jesi zaljubljiva priroda? Jesam, ali ne bih volila se zaljubiti u zadruzi. Ko je tvoj tip onako, evo kad pogledaš svih 6 sezona unazad? Neću stvojiti ni jednom muškarca kao ti, definitivno. Mislim, nije mi bitan fizički izgled, bitno je da definitivno ima dobru dušu, da se normalno ponaša. Bar jednog izdvoji, onako, ko ti je zapao za oko. Ne. Sigurno je bio taj. Zaista ne. Kako ti deluje Mensur? Evo, Mensur ulazi. Mensur je simpatičan dečko. I nije ti zapao za oko? Pa iskreno ne. Zaista ne. A Janjuš, evo, vidjela si visinu, koliki čovjek sad kada je prošao? Pa Janjušem sam imala prilike da igram kod mečeve na TikToku i meni je on stvarno jedan veliki pozitivac. To je sve. Jel Janjuš giftuje? Možda, mislim da, giftuje, da. Jel postoji neko da pripišete da drugare, evo da si vidjela na TikToku i da kaže da je škrtica? Kao što su rekli ovdje za Dalilu. A ne bih se složala da su za drugari škrtica. Jel ćeš biti komentator, to me interesuje. Definitivno. Koga ćeš prvog onako opleti po njemu? Ko mene prvi prodirao. Znači to će se čekati, nećeš da počinjati ne, prva? Neću. Miljana Kulić, kad krene... Ona legenda. Meni ona živa legenda, ona je pozitiva, tvorac, meni ona super, zaista. A Maja Marinković, Slađa Poršelina? Maja Marinković, meni ona isto djeluje kao da sada bude veliki drug. Sad te kakve je probleme imala u zadruzi, to mene ne zanima, ali ovako mi djeluje da je super djeluje. Slađa Poršelina, vidjela si da ulazi? Ja nisam vidjela. Nisi vidjela? Evo, ona je bila ovdje i... Ona je sa Zolom, sad je sa bebicom, bila je sa Zolom. Ne znam je zaista. Nju ne znam. Znači ulaziš onako pomalo neupućena, ali spremna. Definitivno mi je tako bolje. Bolje da uđem, da ne znam šta me čeka tamo. Znaš šta... A neka odmah krenu da udare. Znaš šta me zanima? Sigurno će ti pričati radila si ovo na sebi, radila si ono. Šta si konkretno radila? Pa radila sam usne bukvalno pre 3 godine. Skoro od tad nisam ništa radila. Ali planiram da odradim. Šta ćeš raditi? Planiram da odradim operaciju stomaka, no i to je to. Jer znači, ja nekog... pare od zadruge idu na operacije? Pa ja sam to već imala u planu, međutim ulazak u zadrugu me je sprečio, jer ja sam neko koji imao 125 kg. Uh-huh. Sa 125 kg sam smršala na 65 kg i imam viška kože iz uh-huh. na stomaku, tako da definitivno ta operacija. Ovako nešto je estetski za sada ne. Možeš za početak da se predstaviš, ime, prezime, šta si po zanimanju? Kako se odlučio da uđeš u reality? Pričao sam tako u nekom društvu, druga mi je rekao, kao ako mogu da pođe s nekim ljudima, hoćeš da uđeš, kažem, ajde, ono koje je zbukvalno, u dan smo se dogovorili, na razgovor, to je to. Ja sam čekao da primim. Jesi spreman? Da, jesam. Znaš što me zanima, kako ulaziš, kao komentator, spreman za vezu? Vidi, apsolutno sve. Znači, ono, komentariš, najgore što sam jedan lik koji voli da istere pravdu. Da neko kaže da mi to velika mana, jer ja u društvu, ono, da nešto krene, ja volim da to vodim, da, znači, katastrofa, samo da isteram,
dokažem nekome da sam pravo, po mojem mišljenju bilo na mjestu da sam bio pravo. Tako da, ako me mišljenju da komentarišem i vezu, šta god, mislim, zavisi naravno cijela priča, ako da, mislim, sad ne ulazim sad baš da bi uzeo ovaj ušao da bi komentarisao ili da bi baš ušao i ušao sam nekim u vezu, ne, baš ono, šta bude vidjeti. Kako ti deluje Milena? Milena, Milena mi je car, ja nju kad sam pratio, kad davala neke izjave, ona mi je hit, šta, takva legenda, ona car, mislim, pogađa, ali baš mi ima lafčina, ono, ne znam, žena car, baš nešto. Znaš što me zanima, kako ti je delovao taj trogal kada si pratio? Kako se zove, koliko sam se razočarao ovoga u Zvezdana, jer on kao tu dečko sa ulice, mango i to, kad se vidio kako se ponaša, mislim što god je ta žena radila, i tom ono celo priča i on iz Popperiju. Ok, njen malo nastup, mislim to nisi vidio lani za neke stvari, ovo je neopravdano, to njeno ponašanje, ali on je tako ono bio dno, da ja sam bio šok, ali sam, evo, živio s dupostom ženom, uzmeš da kad je bacio ono prase, to mi je bilo tako dno, jer druže, vidi, ono, ja ne znam kako, mislim, ne znam li da bi batinu nekog, ili kako već nije prebio neko za tako ponašanje. Meni je to ono, ja sam klinac, ono, 90-ih, kako se zove, onda kakvi su mangupi, to da možeš baciš u ženu u mesu, to da se deriš, da pričaš onake stvari, pred ono, milijone ljudi, to mi je baš bilo ono, to no, baš nisam, ono, kako se zove, čak sam menio kanal, ono, kad on uzme da krene da se dere na njoj i da se ponaša tako, baš mi je bilo ono, katastrofa. Znaš šta me zanima, rekao si da ulaziš slobodan. Koja je devojka tvoj tip? Tipa, malo pre sam isto pitali, mislim, ono, ja volim tako te, nekako se zove, ma ne, kiki da kažem, ono, male grudi, mala guza, do 50 kila, ono, tipa, jer ono, kao gledam po svoje građi, kakav sam, ga sad se bude sa nekom koja je krupnija. Znači, tipa Anđela? Pa, da, Anđela, ali mislim, ono, njeno ponašanje zadnje, znači, vidi, katastrofa. Tipa, Anita mi je ovaj, kako se zove, ona mi je ono tip, mislim, ne bi sad ništa, naravno, ovaj... Udala pitanje, se. Da, mi pitanje je da li bi i tad, razumiješ, jer nije sad sve samo kako se zove u tom izgledu, znaš, ovaj, da ti ovaj, kako se zove, ima li prije u društvu, kako se ponaša prema tebi, kao, znaš, sve to ima brdo neke stvari, ali kao tip, ono mi je nešto. Mislim, dolaziš te kako spreman, deluješ tako. Ono mi se vidi, ja sam tako lik, ono, mi se kako sprema, kako tu sprema. Pa par tu intervjuje sam gledao, ono, da ljudi kao, imamo taktiku, ja ulazim, prošli put nisam sad. Taktika, mislim, šta kada sad ja ulazim kao taktika, ja imam, ja ću, ne znam, da se svađam sa tim i tim, jer da bi ja kao dobio neki kapacite, da ono, moje ulazi u najnormalnije, šta bude, ono, glavno sam, kako se zove, glavno sam po zonu, ono, sprdnja, zezanje, daj nešto da radimo, da se zezamo, da nam prolaze dan i ono. Jel znaš nekog? Znam. Koga poznaješ? Imam tipa bebica iz mog kraja. Njega znam, ono što je klinicu, ono, čao, čao. Njega bi mi bilo našamaro, vidi, tamo da sam bio kad je bio on. Našamaro bih jedno 200 puta, ono, druže si, realno, šta radiš, šta li dođe sebi. Čak i poznaješ njegovu porodicu? Ne, poznajem njegovu porodicu, mislim, mi smo tipa kuća, moje i njegove, ono, relacija, ne znam, ono, 200 metara. Aha. Ovo, isto smo kraja. Jel ga vidio sad? Nikad družili? Ne, nisam ga vidio nijednom. Nisam jedan nešto kao da blame, ono, tu, se vratio, sam mora, bio sam na molu. Ali znam njega, tipa znam dosta ljudi koji se druže sa Matorom. Janjušinu ženu, film sam odrastao, koju se zove, mi smo baš ono dobri drugari. Kako gledaš na to pomirenje, evo, Janjuša, njegov ženu? Ne, meni, pošto je ona, mislim, Janju poznajemo, ono, kažem ti ceo život, da smo zajedno, što smo u školu i to, njenu mamu, brata, sve i znam. Ona je kretnen pozitivna, naravno, luda kao i oni, oni su meni oboje, mislim, kad gledam njega i kad gledam, poznajem nju, njega direktno ne poznajem, ali oni su mu cao. Mislim, drago mi, treba, ja sam od zaporedu. Znaš šta me zanima, znaš bebicu, kakvo je tvoje, kakvo je tvoje mišljenje o Miljani? Znaš kako, Miljana mi u nekim situacijama stvarno carica, ono, ne mogu da kažem da je mrzi, ali u nekim situacijama mi je tako katastrofa ovaj njegov ponašanje, da ono kažem, aman ženo, da bi smanjila malo celu tu priču da njeno ponašanje, to ono kamen u glavu i ostalo, soli i te neke stvari, te njene iskrene reakcije, mislim da bi mnogo više ljudi volelo i da bi mnogo sve drugačije bilo. Evo i za kraj da te pitam, Maja i Pašalina ulaze? Maja, baš sam malo komentarica, Maja mi je car, nju gotim zato što ima tu energiju koju imam i ja, i volim što god obuče, ona to tako iznese, nebitno da li je
euro haljina ili je 2 miliona eura haljina, ono to ide, gazi, ne jebi sistem, znači car mi je što se tiče toga, baš sam rekao malo pravno, uzim da je navučem onu crnu kesu za džubre i da je probušim i da isečem, napravim top i stupicu dole, ona bi to iznela kao da nosi, ne znam, ono crveni tepih, ne znam, ono Monte Carlo šetu, znači jer stvarno zna, da ne znam, to mi je fascinantno, to obožavam, to mi je to. A poršelina? Pa mislim, iskreno ti kažem, ona mi je ono kopija nje, mislim, okej okay, ona devojka, ovaj, ali mislim, znaš, nemam pojma, mislim da je ona kao, bukvalno kopija nje, da iskopira, ovaj, tako da, ali tu je mi devojka, znaš, ono, cool mi je, mislim, zezu bi se sa njom, ali jedna je moja. Hvala ti, puno sreće. Za početak, evo, i znamo vas, dosta vas nas već zna, da se predstavite. Ime, prezime, šta ste po zanimanju? Ja sam Ramiz Bosinic, po zanimanju frizer, dolazim iz Novog Pazara. Kako ste odlučili da uđete evo u zadrugu? Pa znaš kako? Lako. Vrlo lako. Ima sam preporuku u moje drugarice Mino Bašević. I onda, znamo se inače, lako. Odlučio sam da probam to. Mada sam bio ja i prošle godine učesnik sam Survivora. I onda, hajde probam i ovo, ovo izgleda gori Survivor nego onaj pravi. Jeste spremni, 10 meseci, nekako eto, taj reality u kojem ste bili je kraće trajao, sve je nekako drugačije? Pa jeste drugačije, što misliš da sam spremni? I misliš li da sam spremni? Pa ne znam, zato vas pitam. Ja sam spremna se. Ulazite zauzeti? Zauzeti, oženjen. Super, super, da sam možem 33 godine smo u braku, imam dvojicu. Kako su oni reagovali? Ha, kako? Uglavnom, pa rodice nikako, dakle. Super da mu podržava i na djece i oni, ali ja te malo šira povodica. Nije baš drago. Jel se nekako, evo možda supruga, verujem da, vas, da se ne boji da će doći, evo zadruga je poznata i po tim prevarama i sve ostalo. Čime vas je pustila da idete 33 godine brak? To se ne boji, a ja opet kažem, nikad ne odgovaram na to pitanje, nikad neću govoriti. Da ne bi ja nešto slagao, bolje ovako. Kažeš neću pa nešto bude, onda se slagao, ovako ništa ne lažem. Vidit ćete šta će biti. Šta su vam deca rekla? Uvijek bre. Deca, kada deca? Nima, budete drago naš, da te vidim televiziju. Jel ćete biti onako žesto komentator? Jel ste pratili do sada evo? Kako mislim, ovaj, ne znam šta će biti. Vidit ću šta će biti. Da ću biti komentator žestok, ću biti sa strane, mada ja mislim da neću možda izdržim da ću. Ko vam je bio onako antipatičan? Kada ste gledali evo sa, od kuće? Ima toga dosta. A ima i dobri, ali zvonić. A ovaj, antipatičan, pa ne znam šta da kažem. Evo ova trojka, ko vam je tu bio onako najgori? Anđela, Zvezda, Nana? Pa da ti je Anđela? Što mene tiče? Svi? Znaš, kako ti kažem, kad ja sam svadim se na Anđelu, nije Anđela krivo, krivo i Zvezda krivo. Vjerovatno je Jana je krivo za sve što se to dogodilo. Moje mišljenje sad. Ništa ne znači, vidjeli smo šta je bilo, kako je bilo. Ali, ja mislim da niko to nije pravo. Kako vam deluje Miljana Kulić? O, oh, super! Miljana je kralj. Vidit ćemo se. Mislite da ćete moći da se snalazite sa njom, pošto ona isto ulazi? Vidit ćeš. Miljana je moj favorit. Mene zanima, pošto ste malo pre pomenuli taj nekadašnji reality, ovaj, u kakvim ste odnosima sa Milicom Dabović? U odličnim, bit ću u studiju. Ona će dolaziti kad bude trebalo. Znači, Milica će vam biti podrška? Dakle, mi smo od nekog nigoreg odnosa krenuli i došli smo do niboljeg. I sad smo mnogo dobro prijatelji. Ja mislim da smo skoro niboljeg. Kako ste vi reagovali evo kao njen prijatelj kada je ona došla na ideju da otvori OnlyFans? Šta sam je rekao, pita, šta ti je rekao, nije važno ko je bio njen partner. Kaže, pa on se slaže, matera, ona zna da ja podržavam tome. Sad, da li je to ispravno i nije, ali ja ću podržati uvijek. Milica je u stvari dobra osoba, ali je malo zajedana.
Hvala vam puno, puno sreće.